Dakle, dobro jutro, dobar dan, emisija Jutro na kvadrat. Prethodnih dana, prethodnih nedelja smo svedoci svega što se dogodilo u Beogradu, što se dogodilo u Srbiji, koja tragedija nas je zadesila. Dakle, na samom početku ovog izdanja emisije Jutro na kvadrat, saučešće porodicama tragično stradale dece u osnovnoj školi Ribnikar na Vračaru. I mi ćemo se tokom ovog prvog dela Jutro na kvadrat upravo baviti tematikom porodice, odnosno utjecaju savremenog društva na porodične vrednosti i tradiciju. Imam dovoljno, čini mi se, kompetentne sagovornike na ovu temu. Sa mnom u studiju Žana Karaklajić, novinar i voditelj, autor emisije Inspiracija dana, Inspiracija noći. Dobar dan, dobrodošla, Žana. Nije baš tema najsjajnija, ali... Dobar dan, tema je izuzetno ozbiljna i svi imamo veliku odgovornost danas. Bravo, apsolutno. Mina Milićević, glumica, dobro jutro, dobrodošla, Mina. Dobro jutro, Roše. Da. Hvala na pozivu i drago mi je da pričamo i budemo svesni o nekim jako važnim stvarima, pogotovo kod mladih. Bravo. I da nešto promenimo na bolje. Bravo, apsolutno. Dobro jutro i tebi. Lidija Manić, novinar i voditelj Kopernikus televizije. Dobro jutro, dobrodošla, Lidija. Dobro jutro i tebi, Uroše, i naravno tvojim gledalcima. Nadam se da ćemo uspeti da približimo neke prave vrednosti tvojim gledalcima ovog jutra i da napomenem da sve što sija nije zlato, što kaže ono u našem narodu, i da treba stvarno odati priznanje svim onim ljudima koji će se maksimalno truditi svih ovih narednih dana da stabilnost društva bude sigurna i za sve nas. I da nam bude bolje ukoliko je to moguće. I dr. Vanja Milošić, ginekolog, dobro jutro, dobrodošao, Vanja. Dobro jutro. Dobro, evo, dakle, rekao sam vam, tragedija koja je zadesila, dakle, ne samo Beograd, nego čitavu Srbiju, prosto nedeljama unazad, odnosno danima unazad su bile teme porodice, uticaja društvenih mreža na naše živote, maloletnička delikvencija, sve ovo što se, nažalost, dešavalo u Srbiji. Ono što moram vas da pitam, evo, kada pomenemo sam termin porodice, znači, znamo da je porodica uvek bila osnovna ćelija svakog društva. Kada danas pomenemo, odnosno kada čujete tu čuvenu reč porodica, šta vam prvo prođe kroz glavu, Žana? Asocijacija? Naravno, zabrinutost pre svega. Mislim da su sve porodice zabrinute, pogotovo ljudi čije su deca u školskom uzrastu. Ja se iskreno rečeno sad divim tim ljudima, jer razmišljam kako bi se ja osjećala da moje dete ide sada u školu, moja ćerka je velika. Tako da pre svega kad mi kažeš nažalost, znači asocijacija bi trebala da bude neka ušuškanost, lepota. Nažalost, prva misao, prva reč koja mi pada na pamet, to je zabrinutost. I to još dodala bih, ogromna zabrinutost. Porodica, uvek pričamo i u tvojim divnim emisijama kako porodica treba da bude jezgro, kako je to naša sila, naša snaga, kako faktički bez porodice mi smo ništa, jel tako? Nego naravno ne želim uopšte da prozovem ljude koji nemaju decu, imaš brata, sestru, oca, majku i tako dalje. Tako da je porodicu treba braniti kako god znamo i umemo, i mislim da je sada više nego ikad trenutak da branimo porodicu, da svako sa svoje strane da svoj doprinos na svom radnom mestu, u komunikaciji sa prijateljima, u komunikaciji pre svega sa decom. Sa decom treba razgovarati i to neprestano vidim, ponavlja se i svaki dan čujem tu rečenicu, sa decom treba razgovarati, ali treba je permanentno izgovarati tu rečenicu jer je ona suština. Razgovor dovodi do koristi i pomaže mnogo. Apsolutno. Mina, ti si relativno mlada i evo sada kada si svesna svega što se dešavalo u Beogradu, u Srbiji, nažalost, dakle, to je tragedija koja je potpuno nezapamćena, dakle, kada se pomene reč porodica, koja je tvoja prva asocijacija i šta je tvoja prva pomisao kada se kaže reč porodica u Srbiji? Meni je uvek, kad čujem porodica, toplina, utočište i neka sigurnost. I da, sad trenutno taj strah koji vlada i prosto ne mogu da verujem i dalje da se desilo to što se desilo. I za mlade devojke i mlade ljude mislim da je veliki strah i da se svako zapita da li ja mogu da budem roditelj, da li ću biti dobar roditelj i da li sam sposoban da budem roditelj. I mislim da je velika odgovornost od uvek bila i to priča. Ja znam koliko su moji roditelji sa mnom pričali, bili su mi jako dosadni, ali sad shvatam da to jedino može tako i nikako drugačije. I da mi svi zajedno imamo odgovornost, ne samo porodica, nego i prijatelji i školstvo. Moramo negde da se probudimo i da shvatimo da ne idemo u dobrom pravcu.
posao i da promenimo putanju i da živimo neki lep život koji nam je Bog dao, jer imamo priliku da ga živimo lepo i nema potrebe da se ponašamo tako neodgovorno pre svega. Jasno. Lidija, Vanja, dakle, ono što je bitno to je da, dakle, dolazi do razvoja društva, razvijamo se, pa onda nam je potreban i veći rad kada je porodica u pitanju, kada smo mi u pitanju, kada su prijatelji u pitanju, šta god, kako god. Mene zanima, kada sagledate celu situaciju koja se nažalost dogodila u Srbiji, dakle, je li imate utisak da smo zakazali, dakle, mi kao pojedinci ili da smo zakazali društvo, mi kao društvo, pošto vrlo često čujemo osude, te su za ovo krivi reality programi, te je za ovo kriva porodica, te je za ovo krivo društvo, te je krivo onaj. Dakle, Gde je greška u nama kao pojedincima, gde je greška u nama kao društvo? Pa ja neću da budem kolektivna krivica. Dobro. Ovog društva. Mislim, ne pada mi na pamet za ovako nešto. Mislim, ovo je strašna, jedna jeziva stvar koja se dogodila, ali ovaj, roditelj tog monstruma od 13 godina treba da se prispita sebe. Zašto je njegovo dete takvo? Znači, neću da kažem da je ovo društvo zakazalo, jer društvo čine ovde ljudi, imamo divnih, pametnih ljudi i porodica koje svoju decu čuvaju, vole, daju im tu maksimalnu ljubav koja je neophodna deci u svemu tome i zato neću da budem deo te odgovornosti. Nije izašla policija, država izvela policiju u vojsku, pa pucala sad na narod na nekom skupu, pa kao društvena odgovornost. Ajmo sad svi da napravimo šetnju kao protiv nasilja. Kog nasilja? To je pojedinac, monstrum, masakr je učinio sutra dan i onaj u Mladenovcu. Da. Pa šta treba da sažaljevam takve ljude? Da im se ne sudi, da izađe na slobodu, pa on samo može da i dalje ostane još gori, da postane samo još gori. Ako ide po mrežama, ono i ako se piše, ne znam, pitao je da li sam postao popularan i šta pričaju o meni, žao mi je što nisam sve sa spiska pobio. Čekaj, o čemu se radi? Dete, 13 godina. Ma baš me briga što ima 13 godina. Pa u svetu, znači Kanada i čak Velika Britanija, anglosaksonsko pravo, znači pojedine države Sjedinjenih Američkih Država, znamo da sačinjavaju Sjedinjenih Američkih Država, imaju, u Sjedinjenih Američkih Država imaju znači i smrtnu kaznu. U ovim državama se maloletnicima za takve zločine, jer to su zločini, sudi kao punoletnom licu. Ti meni kažeš za ovog u Mladenovcu mlađi punoletnih 21 godinu. Ma nemoj, pa kod mene je po zakonu punoletstvo od 18 godina. Po njima 21 godinu. Po čemu pričam? Da, to su svakako nadležne službe. To su već institucije, to su nadležne službe i to su to. Ali neću da kolektivno kriviš ovaj narod i ovu Srbiju. Neću da se tamo po medijima negde u zemljama regiona piše o nama najlošije i najsramnije. Da smo mi zakazali. Pa nismo mi zakazali. Zašto su zakazali neki dobri roditelji? Zašto ostala deca nisu takva? A ima mnogo dobrih roditelja. A ima izuzetno dobrih roditelja. Ima divne dece, talentovne dece koje uspevaju u svemu i svačemu, koja se bave društvenim radom, takmičenjima, druže se sa svojim vršnjacima. Pa, devojčica je ona izjavila za njega, mi smo ga uvek zvali kada smo negde izlazili, on je bio sa nama, jako nam se dopadao kao dečak, išao je na ekskurzije, čak ga je profesorka istorije u koju je pucao, vodila na takmičenje. Pa čekaj, o čemu se radi? Pa znači, ta deca iz odelenja lažu. E sad tu malo mediji stupaju pa kažu, e pa nije to tako, imao je maltretiranje, imao je, ne znam, šikaniranje. I to večito opravdanje, ne znam, dete razvedenih roditelja. Šta to sad znači? Pa ovde u ovoj Srbiji, ne znam, aj sad da ne lupim neku cifru, 50-60% je dece razvedenih roditelja. Pa ja sam dete razvedenih roditelja, od mesec dana me odgajila moja baka, pa me onda preuzela mama u Beogradu. Pa šta mi fali? Nisam postala ni prostitutka, nisam se odala alkoholu, nisam bila devijantna, završila sam normalnu školu, normalno se ponašam, imam svoje normalne prijatelje i okruženje. Čekaj, bre, odakle to opravdanje kao razvedenih roditelja, pa šta? Da. Vanja, ono što moram tebe da pitam, dakle, šta je to po tebi što, dakle, evo, ti kao jedinac ili ja kao jedinac, nebitno šta god, možemo da učinimo za ovo društvo? Svedoci smo onoga što se dogodilo, dakle, mislim da ovo, prosto ne postoje reči koje mogu da opišu situaciju u našoj zemlji. Dakle, evo, po tebi, šta ti kao pojedinac možeš da učiniš za ovo društvo, a tiče se porodice, tiče se svega što ima veze sa porodicom, sa nekim normalnim odgojem, vaspitanjem, tradicijom? Pa ovo što su tvoje i moje divne sagovornice već rekla, a to je da svi delimo iste osjećanja, zabrinutost, strah, utočište, sigurnost.
da li prihvatamo individualnu ili kolektivnu odgovornost, da li smo mogli više ili manje i negde kao kruna svega toga ljubav. E sad ono suštinski, zašto to mislim? Zato što mislim da iskreno i prva asocijacija, to je odgovor na ono porica, šta mene prvo asocira, to je ta ljubav. Jesi i mene isto, da. Znate, mi dođemo u jednom paradoksalnu situaciju. Siguran sam da svaki roditelj voli svoju decu na način kako on misli, ali da li mi time što kupujemo za neku nešto decu, kupujemo u stvari tu njihovu ljubav u stvari koju... koje oni očito da priželjkuju i koje im iskreno nedostaje. Ja ne znam sad u ovom konkretnom slučaju šta će biti okidač, ali sam siguran negde da nam više ljubavi svuda fali. U porodici, u društvu, u kolektivu, u državi, u društvu, u prijateljstvu. Upravo. U porodici, na kraju kraju, divno ste opremetili. Pa i kada su ljudi razvedeni, moraju ta deca da osjećaju ljubav. Mislim da nedostatak ljubavi ne rezultira uvek nečim lošim. Da će to loše da bude taj loš odnos koji će možda se negde reflektovati kroz neko asocijalno ponašanje, pa će to asocijalno ponašanje preći u nešto mnogo ozbiljnije. To je sad pitanje i za psihologije i za psihijatra, ali mi kao jedinke, kad si me pitao, možemo možda više, u stvari, moje ključno pitanje je da li možemo i da li smo mogli više već sada. U kom smislu? Znate, prvo smo svi zaćutali, zanemeli, od tuge, od bole, neshvatanje da nešto što je bilo vezano za naše najlepše odrastanje, za svakog od nas, škola. Što je lepša asocijacija od škole? Ništa, nema lepše. Društvo, drugari, pa sve ono što se dešavalo, ekskurzije, učitelji, žurke, sve. I sad smo mi došli jedan paradoks da će možda deca u narednom periodu da se plaše nečega što je uz detinjstvo ide kao znak jednakosti. Detinjstvo je znak jednakosti škola. Jasno. Nekako po prirodi stvari. Mislim da tu mora sad mnogo toga da se promeni. Nekako sam čak mišljenje da ovo ne sme da nas deli. Ja sam svedok sad ovih dana da je i ovo postao predmet deljenja. Da, podele jeste, podela. Meni je neshvatljivo da jedna ovako tragedija... Zloupotreba i podela, moj izvinjavanje što se... Baš bukvalno tako, znate, svi smo pogođeni, naravno najviše roditelji i ta deca. Apsolutno ih ne pogođeni. Ali smo svi pogođeni. Sad pročitajte samo poruku majke, jedne devojčice koja je sahranila svoju ćerku, koliko ona ljubavi i sada ima, koja je podelila sa nama da ova ostala deca prežive, ozdrave, ali i svima nama, znate, poslala još uvek ljubav, znači ljubav je uvek ima. E sad, kad je nema, onda uđemo u ozbiljan problem. Jasno. Žana, ono što tebe želim da pitam, dakle, ti si aktivna na društvenim mrežama, imaš veliki broj pratilaca, ljudi prate ono što komentarišeš, izjavljuješ, postavljaš na svoje društvene mreže. Po tebi, da li današnji roditelji dovoljno razgovaraju, u dovoljnoj meri razgovaraju sa svojim decom i da li su u dovoljnoj meri upućeni sa kakvim, kojim problemima se njihova deca susreću? Ono što mene isto zanima, dakle, je li imaš ti dovoljno vremena da se posvetiš svom detetu i da maksimalno znaš šta u tom momentu radi, šta je postavila na društvenu mrežu, šta joj je rekla prijateljica, dakle, koliko smo posvećeni kao roditelji deci u smislu priče i da li smo potpunosti upoznati sa problemima sa kojima se susreću? Da, evo, odmah da ti odgovorim, moja čerka je stvarno atipična jer moja čerka nema društvene mreže. Ja uopšte nisam uticala na njenu odluku, ona je prosto takva devojka, nema društvene mreže, ne voli, ti to znaš, ne voli da se eksponira i prihvatila je da se ja bavim ovim čime se bavim, ali nju jednostavno to ne zanima, ona ne želi da bude deo toga i to je apsolutno njeno pravo. Da li pratim to što ona radi i tako dalje? Naravno da pratim, znaš kako, dete, ja sam za moju majku od... neću da kažem, znam da gleda tvoju emisiju koliko ima godina. Ja sam za nju dete, razumeš, tako da ona sa svojih 25 godina je za mene dete. Uvek razgovaram, uvek nastojim da znam gde je, šta je, šta se dešava, ali već sam pominjala to da treba zapravo osluškivati koliko god deca imaju godina, pa čak i u njenim godinama, kada je pravi moment da ti plasiraš ono što želiš, da pitaš, da ispitaš, da vidiš. Isto tako šta je
moje neko lično iskustvo, to je da kada sam god neku svoju, znači vidim ja da je ona u nekom problemu, procenim, i kad god sam svoju neku situaciju prepričavala gde se meni nešto loše dešavalo, kako sam ja izlazila na kraj sa tim, kao stvarno, mislim, važno je da ta deca znaju i da smo mi bili ranjivi, kako smo mi izlazili konkretno iz tih problema. To je jedan, Uroše, permanentan razgovor, bez prestanka. Jasno. I uvek želim, zaista, koliko možda ima 200 godina, ja želim da znam gde se ona nalazi, s kim se nalazi, jer nekako uspostavilo se da, kaže, znaš, mama, dobro je da si mi ono rekla. Zapamte oni, znaš, u početku su besni, ljuti, ali se sete. A sada da pređemo na tvoje drugo pitanje, koliko ovo što si za drugu decu jeste. Su roditelji, dakle, upućeni. Pa, vidiš, bilo mi je vrlo interesantno, pošto ja stvarno aktivno pratim, prosto, eto, i posao mi je takav i jednostavno ispada da sam gen alfa generacija, a ne X generacija. Prosto me zanima virtualna stvarnost i internet i dosta to pratim i proučam. Vrlo mi je bilo indikativno i tako je lepo pisalo stanje u kome se nalazimo sledeće. Na TikToku sam konkretno videla, dečka pitaju kako su pravili intervjue sa decom, ispitivali ih, jeli, pa kao da li treba reći roditelju kad ti se nešto dešava, da li ti kažeš roditelju, on kaže treba reći porodici, kažeš nekoj tetki, teči, ujaku, pa onda kažeš i roditeljima, znači nema pa onda kažeš i roditeljima. Nego prvo roditeljima? Prvo kažeš roditeljima. Tata, mama, ili samo mama, tata, danas, jeli, živimo, što reče gošće, da, naše gošće, Lidija, prosto, toliko ima razvedenih ljudi, jednostavno, važno je prvo reći majci ili ocu. Sve to robi, znači, deca nemaju, druga stvar, njihov mozak, Uroše, stvarno funkcioniše na drugačiji način. Da, deca su ovog vremena i ovog veka, mislim, 21. globalizacije interneta, tehnologije koja potpuno menja njihov stav prema životu i ponašanje. Ali sad, kad kažemo, ispomenuli ste, mora da se razgovara, dete, roditelj u stvari mora da osluškuje svoje dete. Roditelj mora da prepozna kada ono čuti negdje u ćošku ili sedi u fotelji i drži telefon, či dalje tužno ima problem sa nečem. Kako ja, koji sam pojedinac u ovom društvu, ja ću da pomognem da kroz emisije svoje edukujem, da zovem ljude koji treba da govore o tome, jel tako, ajde da kažemo, medijski vi, Uroš, Vanja na svoj način, kad mu dođe devojčice, kako će da ih edukuje, kroz glumu i pristup. Ali roditelj je taj koji mora da prepozna problem, prvi problem svog deteta kada mu je u stanu u kući. Pa ne mogu ja tamo sa... Mada, izvinite, moram, izvinite što vas previsti. Htjeli još nešto da kažem, da baš sam nedavno kod našeg zajedničkog kolege i prijatelja Milija Čolića bila u njegovom podcastu Informeru i bila je jedna predivna psihijatrica, doktorka Irena, ne mogu sad prezime da se setim sa mnom, i ona se složila, ja sam rekla, ne možemo, Lidija, nažalost, nije uvek roditelj kriv. Nije uvek, dešava se, i ona je potvrdila, dešava se da se dete ponaša tako da roditelj zaista... Je nemoćan, shvatam ja. Ne, nego ni da roditelj ništa, apsolutno ništa ne primećuje. Apsolutno nije. Pa ja to ne mogu, izvinite, ali ja stvarno to ne mogu da shvatim. Mislim, kao nešto što je normalno, da roditelj ne može da prepozna problem svog deteta. Verujte mi, svedok sam da roditelj nije prepoznao, dete je izvršilo samoubistvo. Strašno, onda ako roditelj, mislim, nije prepoznao. Znači, taj roditelj se nije trudio da... Ne, verujte, nije. Nego dete prosto se nije ponašalo uopšte atipično. Dete se ponašalo potpuno normalno i to se dešava. Pa koliko puta se dešava za samoubice, jel tako, kaže, pa bio je super nasmejan, rastali smo se, večerali, on se sutradan ubio. Tako isto i sad, nekad se dešava da roditelj, mada ja shvatam što vi hoćete da kažete, roditelj prosto mora kao vojnik stalno da osmatra i osluškuje. Da, jeste, mislim, danas je velika odgovornost biti roditelj, danas je mnogo teško biti roditelj. Ja se divim roditeljima. Nije to isto, ja se isto divim, skidem kapu, stvarno poklanjam se, ali nije isto biti roditelj, ne znam, od pre 30-40 godina ili u današnje vreme. Rekla sam zbog čega, jel, zbog svega ovoga. Izazovi su veliki za decu, ja sve to razumem, ali znate, ako vi, ja postavljam
posveta mlade mame. Mislim, ja svima mogu njima da bude mama, jel? Tim mladim mamama. Znači, posna gulja na kolica, ona je njemu dala telefončić, on se igra, srce moje, s onim telefončićem, jer ona na drugom telefonu priča, s prijateljicom gleda tamo ili u prevozu, ne skidaju se s tog telefona, kao da ne možeš da funkcioniš i da živiš bez telefona dok se voziš prevozom ili u kolima ili gradskim prevozom, nije bitno. Ja stvarno ne razumem. Znači, ti nećeš čak ni u tom parku kad ga izvedeš, gledam, da posvetiš mu pažnju, nego po telefonu. Sad ćemo da pređemo na drugu. Druga stvar, izvini, samo još ovo da kažem, zaustavljam se. Šta rade roditelji? Roditelji kompenzuju novcem svoje nemanje vremena, svoju nezainteresovanost na kraju krajeva. Apsolutno, imala sam isto priliku nedavno kod Snežane Dakić je bio Boris Kargutić, naš poznati dizajner koji ima fantastične, jeli, skupe haljine. Roditelj je došao sa svojom devojčicom koji je kupio haljinu od, ne znam, da li to su haljine od 1.000, 2.000, 3.000 evra, jeli, gde ona njemu, ne mogu ovde na televiziji smo, jeli, opsuje rođenog oca, kaže, Boris, veruj mi, smučio mi se život. Znači, roditelj kompenzuje novcem svoje nebavljanje detetom. Da, ali to ranije nije bilo. Nije bilo da te nagradi zato što si dobio peticu u školi. Kaže, super, ljubite baka, ljubite majka, ti si jedno divno, pametno dete. Ne kaže, dobit ćeš ovo ili ću ti dati ovo ako ti završiš ovo. To nije postojalo. Kao rečenica, mislim, ja bar nisam imala. Mislim, ne znam, a mislim da sam zdravo. Mina, baviš se glumom i ono što sam isto u nekim neformalnim razgovorima sa bliskim ljudima razgovarao, to je nekom je postavio pitanje, pa dobro, šta smo mi radili subotom, nedeljom u 8 uveče, čekali smo male ekrane, odnosno i sedli pred malim ekranima i čekali da počne serija Srećni ljudi, bolji život, nije ni bitno. Mi sad imamo te društvene mreže koje su neosporno omogućile bržu komunikaciju među ljudi, pa se povezujemo s nekim ljudima koji možda nam nisu toliko blizu fizički, u smislu fizičke blizine. Ali negde stičem utisak da što smo umreženi, to smo otuđeni jedni od drugih. Dakle, više nemamo to da mama, tata, brat, sestra čekaju 8 sati uveče da gledaju omiljenu seriju ili kulturno-zabavni program za decu, nego smo svi na telefonima, mama na svom, tata na svom, deca na svom, gledaju šta se događa po društvenim mrežama. Slažem i to je zastrašujuće. I zastrašujuće, i jesna glumica, i jeste da je lepo da se gledaju neke serije koje su, eto, kao porodični, bolji život, porodično blago i tako dalje, i da se skupe, ali ljudi se danas više ne skupljaju ni za Uskrs, ni za Božić, danas više ne ručaju u isto vreme da se sačekaju da otac dođe s posla, dete iz škole. To su bili trenuci gde upravo to dete će reći i vi ćete kao roditelj moći da čujete. Mislim, ja nisam stručna sad da pričam o tome, ali ja pretpostavljam da za vreme tog ručka to je neki intimni čin gde dete i može da se otvori i da kaže roditeljima kroz, možda ne direktno, ali ako slušate vaše dete, mnogo toga ćete čuti. I da, društvene mreže, mislim da su previše mladi da bi stupili u... jer to nije sankcionisano u smislu ja ako imam 7 godina mogu da gledam sadržaj koji može da gleda neko sa 77 godina i da roditelji moraju da shvate ozbiljno to ne kao ne znam ima pa i ove ima i ove ima. Ima, ali previše im je sve dostupno, oni su mali da bi znali da razlikuju šta je dobro, a šta nije dobro. Kada sam bila dete, opet osvrćem se na svoju porodicu, zato što, mogu slobodno kažem, mislim da je dobar primer. Ja sam sa majkom sedala i gledamo Crtanik, koji je namenjen za decu tog uzrasta. Ali nakon toga mama sa mnom razgovara šta si videla, šta je tu dobro, šta je tu loše. Znači, razmenja mišljenja. I da pusti, ne ona da mi objašnjava, nego da pusti mene kao dete šta sam ja iz toga shvatila i da vidi da li moje razmišljenje ide u pravom smeru ili treba opet da preusmeri u nekom, da ide drugim tokom, da, drugom pravcu. I ne bi trebalo deca da imaju telefone gde imaju taj TikTok, gde su neki challenge, Instagram. Da, i nadam se da će roditelji shvatiti da ne mogu da zamene deci je potrebna pažnja i oni pažnju koju ne dobiju tu dobiju na društvenoj mreži da će neko da im se oglasi kada su oni na lajvu ili ja prva evo nemam TikTok i ako mi ne bi smetalo zbog posla čak suprotno i to i daje popularnost i tako dalje ali ne mislim da je to dobar način da me ljudi vide. Mislim ne kažem da ovi koji imaju TikTok hoću da se ogradim opet kažem ima stvarno mojih kolega divnih koji pravi sadržaj i plasiraju na tim
svim društvenim mrežama i pozdrav za njih i svaka čast i nadam se da će biti više takvih. Ali, znači, upravo to, neko ko dođe i pravi challenge koji je potpuno mimo bilo kakvih normi i deca to masovno. Pa gde su ti roditelji koji će reći čekaj da vidim koliko god ja znam koliko je danas teško zaraditi i koliko stvarno roditelji provode vremena i na poslu, imaju obaveze i oko roditelja i hiljadu stvari i ogromna odgovornost, ali prosto moraju da se znaju prioriteti. Pa treba kontrolisati taj njegov profil ili njen profil, apsolutno. I to opet kontrolisati tako da dete ne zna. Opet, mislim, zato kažem, mnogo je tanka ta granica gde si prijatelj sa detetom, gde... Znači, moraš znati, ne smaš da ga špioniraš otvoreno, on će se osjetiti ugroženo, nego jednostavno mora da ima maksimalno poverenje i da zna da tebe ne treba ništa da krije i nekako da mu subaci to što god da uradi da ćeš ti kao roditelj saznati. Nije to špioniranje, znači, ako ti sedneš pored svog deteta i kažeš ne znam, ljubite mama da ti objasnim šta ne treba da gledaš. Ili će to loše proizvesti tebi u svojoj svesti, u tvom ponašanju, ovom. Evo ti sad pogledaj pa sam odluči. Znači, ja sam za taj princip. Znači, nemam ja posle krišom uzem telefon pa mu listam pa da vidim. Pa on ode u školu pa isto to radi. Mislim, to nije onda rešenje uopšte. A kad ste spomenuli, sedimo ispred televizora, gledamo porodične serije, crtane filme pa komentarišemo šta je dobro i gde se prepozna. Pa ranije ste u školama učili, imali ste La Fontaine-ove basne, jel da? Pa imali, ispod svake basne piše naravučenije. Pa pročitaš to naravučenije pa znaš šta je htjela da se kaže, jel, tom basnom. Mislim, to je to. I kad kažu, u stvari su se izgubili poštovanje i respekt prema nečemu. Kao prema institucijama, tako i prema roditeljima, tako i prema profesorima, tako uopšte prema društvu. Ali ja moram samo da kažem da mislim da to je jedna lančana reakcija, da to ne je, ne možemo da uperimo prst sad ni u koga da kažem. Naravno, nećemo niko konkretno, ja govorim uopšteno, mislim, naravno. Opet ima stvarno divnih roditelja, požrtvovanih, ali oni rade po dva posla, tri posla, da bi upravo mogli da plate ekskurziju detetu. To je sve jedno... Da, ali ja ne moram da donosim najskuplje patike, mislim, ja sam odrasla u jedno visoko srednjoj klasi, da tako kažem, i stvarno sam kao jedinica tog trenutka mogla da imam sve, znači sve što sam želela mogla sam da imam. Nikada ništa nisam tražila, jer sam smatrala da ono što imam da mi je sasvim dovoljno. Jer me nije bilo sramota što ne nosim, ne znam, ni danas dan, ne znam, neku firmu i da mi ta firma, pa mislim, pošto ne znam, pa onda ostave na rukavu da se vidi, mislim, koja je firma, je li tako? Ili da imam ovu tašu ili onu tašu. To ne čini čoveka ni jednoga. Mi da, moramo da pričamo ovdje porodici, apsolutno. A to je ta porodica. A to porodica čini ovo što su rekli, kupiti, ne znam, skupu stvari, mislim, kupite tim poklonom, pa eto, kao ti si tela kod tog poznatog modnog kreatora, pa si dobila haljinu. Ja sam isto tako gledala u prodavnici kada otac isto devojčica od 11 godina kupuje patike od 600 evra. Da sam ja ovako, mislim, ali stvarno sam htela s tebi da dam svoj vodu, kažem, ja šta je ovo. Reci mi, pominjala je to Lidija, pominjala je to Žana, pominjala je to Mina. Dakle, koji je tvoj savjet kao roditelja? Dakle, koja je to granica da ti kao roditelj svom detetu budeš prijatelj, a da opet postoji jasno definisan odnos roditelj-dete, granica roditelj-dete. I apropo njihovih konstatacija, dakle, kako da mi proveravamo svoju decu u ovom 21. veku, kada su društvene mreže u pitanju ili šta god, a da se dete ni u jednom momentu ne osjeti ugroženim? Koji su to načini, instrumenti, metode, znaš? A evo, ja sam se čutao zato što ništa ne bi dodao. Ne, sve su određeni, da. Ovo su životne priče, a konkretno tvoje pitanje, mislim da roditelji trebaju pre svega da odgovore da li su model ponašanja svoje dece ili nisu. To je ključno. To je ključno pitanje. Šta smo mi našim, ali ne samo naše dece, šta smo mi mladim ljudima postavili kao model ponašanja? A mi se negde čini kada svi spominju na te čuvene društvene mreže, zadruge, farme i osloga, da po onom principu nije ono što je fukara postala slavna, nego što mi nismo na mestu te fukare. Ne, uslovno. Šta smo mi dozvolili? Znate, posle ove tragedije koje nam se desile, tog neopisivog stanja u kojem smo se, sigurno ste svi mi našli, prosto neprihvatanje činjenice da to može da se desi, mi sad imamo jednu novu situaciju. Da li iz tog možemo nešto da izvučemo tim budućim roditeljima, sadašnjim roditeljima, roditeljima koji imaju decu baš u tom nekom najgorim sad uzrastu, sa 14, 15, 16, 17 godina, kada su po prirodi stvari neuhvatljivi. E, to je sada pravo pitanje.
kako steći poverenje, ne preskočiti tu granicu. Mi, deci, pre svega treba budemo roditelji. Malo smo se, čini mi se, pogubili to da budemo i drug, i drugarica, i ortak. Mi, deci, pre svega treba budemo roditelji. Ja sam stalno i kod tebe u emisiji govorio. Čini mi se da sve, ako sam nešto dobro uradio u životu, to je poteklo ili pre svega iz porodice i iz škole. Meni nije imao ko drugi da vaspitava i uči. Znate? A mi smo sad upravo to devalvirali, ono što je najsvetije, porodica, pa ono što je najsvetije, školstvo, škole, učiteljice. Da ne pričamo o odnosima prema učiteljima, prema nastavnicima. I o tome ćemo apsolutno govoriti. I onda, kako steći poverenje ponovo deci? Znate, poverenje se vrlo lako izgubi, kao što smo videli sada, a vrlo teško se stiče ponovo. U sekundi, to si lepo rekao. Žana, dakle, mene zanima, evo, pomenuli smo tu školu, pa onda imamo vrlo često situacije da roditelji dece dolaze u školu, do škola, da se svađaju sa nastavnicima, profesorima, zbog čega njihovo dete dobilo četvorku, a nije dobilo peticu. Dakle, koliko je po tebi važno da se profesorima, nastavnicima, učiteljima u osnovnim, srednjim školama vrati autoritet, pošto očigledno da je on protekom nekog vremenskog perioda oslabio? Apsolutno bi trebalo vratiti autoritet, da. Međutim, moram da naglasim, pa sad, to je moje mišljenje, da ima i profesora u svakom poslu, jeli, ima i profesora koji ne bi trebalo da budu profesori. Ima profesora, svi mi pamtimo, ja se sećam imena moje učiteljice iz prvog razreda, to su ljudi koji utiču na formiranje naše ličnosti, na naše vrednosti, jeli, to su ljudi koji obeleže naš život. Tako da je jako važno da prave osobe odlaze u prosvetu. Nažalost, moram da kažem, sad ljutio se neko, ne ljutio, među njima ima i ljudi koji nisu kompetentni. Mislim da bi trebalo društvo i time da se pozabavi, jer ako se deca, na primer, žale na određenog profesora, ako se priča permanentno, ponavlja, pa i ne mora, je li toliko permanentno, ako se vide da nešto negde škripi, ja mislim da bi sistem trebalo da se umeša i da bi se tu sprečilo mnogo, je li, negativnih pojava. Jer, kažem, učitelj, profesor je jedna od ključnih figura u našem životu. Oni nas formiraju. Da su deca bezobrazna, isto strašno su bezobrazna, nemaju nikakvo poštovanje. Jeste sad strašna je ova situacija, ali pazite, oni jednostavno nas doživljavaju sad ove nove gen alfa generacija koja je rođena uz pametne telefone i tako dalje. Oni ne, za njih je tehnika nešto što je, to je njihova. Ono što mi treba da shvatimo da je to njihova realnost. Ne košarka, ne odbojka, ne druženje u tom nekom smislu, nego to je jednostavno virtualna realnost, je njihova realnost. I ta deca misle da mi prosto ne umemo da pređemo ulicu. Mi smo mislili, Mina je daleko mlađa i ti, Uroše, ali mi smo ovde, jeli, mislili da su naši roditelji možda dosadni, da smaraju, ali smo ih, imali smo poštovanje prema tim ljudima. Izuzetno poštovanje. Veliko poštovanje. A ovi današnji klinci, ma nikako poštovanje nemaju. Tako da neki klinci su baš mnogo bezobrazni i tu se treba postaviti na pravi način, odgovoriti, reći, odbraniti se na kraju krajeva. Na šta to liči? Hoćemo sada da trpimo i teror dece? Pa ni to. Znači, imaju roditelji itekako veliku odgovornost, ali boga mi i deca sa svoje strane malo treba taj tuzicu, taj kaiš povući, da shvate. Znate, ono, bacanje po podu. Evo, sad ću javno da kažem, veruj mi. Znači, ja sam stvarno odrastala na jedan, imam najlepše sećanje na porodicu, da skratim priču. Nikada me roditelji nisu tukli, nikada nije bilo nasilja. Rasla sam u jednoj skladnoj, patrijarhalnoj, ali i modernoj porodici, da tako kažem. Ljudi su prosto, eto, imala sam tu sreću. Jedno me je otec pretukao. Znaš šta znači pretukao? Danas bi verovatno otišao čovjek u zatvor i tako da... Da, neće pravo, da. Tako je, da. A veruj mi, Uroše, da sam mu ja prezahvalna što je to uradio. Ja sam imitirala jednu idiotkinju koja se bacala, aću, ako ne dobije igračku. Ona se baca, ja sam se bacala, tražila, pravila budalu, došli smo kući, tata je zaključao vrata, kajiš, ja izvinjavam se, ali tako je bilo. Ja sam mu prezahvalna na tim batinama. Jer si dobila životnu lekciju. Dobila
naučila sam životnu lekciju, znači ne da promovišemo nasilje, ne da promovišemo nasilje, molim vas, ne želim da tvoji gledalci steknu taj utisak. Divno ste ovo primetili, šta god da komentariš, više se čak i ne plašim toga i niti ustručan da kažem, iznesem svoje mišljenje. Ali ovo apropo nečega, zbog čega smo mi sad zakonni roditeljima. Znači, ja sam razmišljao da li je momene da pričamo o nekim stvarima, svesni svega ovo što sam se dešao u zadnjih ovih desetak dana. Ali sam upravo to rekao, ajmo svojim primerima, svojim ličnim pričama, to je možda mnogo interesantnije našim ljudima koji gledaju, da pokažemo da taj odnos roditelja i deteta nekad kad je bio drugačije, bio u našu korist. I sada apropo vaše priče, ja sam zahvalan mom pokojnom ocu, evo sad zvanično, javno kažem, to što ne pušim sada, upravo je to, ja sam bio negde neki klinac na nekoj terasi, komšnica NATO onih dežana koje su došle od mom tati i rekli, ja sam mislila da je Vanja dobar dečko, on puši. Puši, da. Ta jedna vaspitna njegova, moram da priznam šamarčina, je bila da ja nikad nisam pušao. Ali znate šta sam doživao? Divno ste ovo prijatelji, ja sam za zakon mom ocu, uvijek sam svojim klinicima i svima pričao, ne pušim zato što sam imao jednu vaspitnu meru koja je na mene uticala. Znate šta mi se sad onda kao bumerang desilo? U jednoj emisiji kada sam ovog tipa pričao o tome onako vrlo komotno, desilo mi se da još nisam izašao iz studija, da me upravo neka iz neke organizacije za zaštitu prava zvala i rekla ovim, ali verujte mi, čak sam u jednom trenutku pomislio da je skrivena kamera, rekla da sam ja javna lična svest, da ja vrlo pazim šta ja pričam i da ja time propagiram porodično nasilje. Ja sam mislio prvo da je skrivena kamera, da sam je pitao da li vi pušite. Rekla da, eto vidite, zahvalnost, možda ću ja živjeti ovoliko ili onoliko, to samo Bog zna, ali sigurno nisam svoja pluća, to je definitivno. Pa to je ta pretjerana vanja slobode koja se daje, koja u stvari vodi u pakao. I upravo to, ono što smo rekli, sve što nam je dozvoljeno nije nam od koristi. Kao nož na stolu, možete da isečete hleb, da namažete krišku hleba, da isečete sir, a ne da je Bože, možete nekog da... To je to apropo društvenih mreža, medije i svega. One nam uglavnom koriste. Ali mi smo izgleda i to zloupotrebili. Pa umjesto da sada ovakvim sadržajima mi dođemo u dom nekog klinca, ako je jedan klinac sada i njegovi roditelji čuje ovu priču, mogu da se povedu našim primarima. Da, to je to, ja sam, izvini. I da nam budu zakon jednog dana. Ja sam samo htjela da kažem, kada je kao zakon stiglo to dečije pravo. E, to sam htjela da pitam. Mislim da, ne mislim da je to bilo neophodno, moj lični stav i moje mišljenje, neophodno i potrebno. Mi nismo imali to svoje dečije pravo i odrasli smo kao normalan svet i nismo dobijali batine i nismo bili pretarano kažnjavni, jel? Ali dečije pravo, znate kako, na toj globalizaciji sve ono što se dešava, svetski trend je urušavanje upravo porodice. Znači, to je kao onaj naučno-fantastični film, ako se sećate, Amerikanci obično to sve unapred snime, pa se to posle dešava, to je donalo to dečije pravo, da otkucavaš svoje roditelje, mislim, šta rade i kako rade. Znači, ti sad dođeš, kad si uveo to iz škole, imam primjer prijateljica i za njihovog prijatelja, došao mu je sinčić i rekao, e, tata, od danas, evo, dečije pravo, znači, ja tebe uvek mogu da prijavim, ako ti mene grdiš, ja sad govorim o normalnim porodicama, ne govorim porodicama koje su izložene nasilju i da se razumemo, mislim da gledalci razumeju. Kad me grdiš, ne znam, i kad me čvrgu mi udariš i povučaš me za uvo, imam dečije pravo, ja mogu da te prijavim. On je skinuo kajš, stavio ga preko noge, vaspitna mera po guzi, e, kaže, sad idi pa me prijavi. Dok te ja hranim, oblačim, negujem, pazim, volim iznad svega i dajem ti maksimalnu ljubav, e, ovako će da bude. Znači da negde mi nismo sazreli ili je tendencija sveta da upravo što sam rekla uruši porodicu tu snažnu ćeliju koja nas drži, novi svetski poredak, da ono što su prave vrednosti nestanu, da deca postanu asocijalna, upravo okrenuta samo mrežama, da se ne druže, da ne vole jedan druge, da nemaju empatiju ni za koga. Da ne mogu da nađu put do babi i dede jer nemaju navigaciju. Nemaju navigaciju, zamisli to koliko su otuđeni.
Strašno. Onda, kaže, baba i deda kvare decu. Pa kako mene nije pokvarila ta moja baka Nana koja mi je dala osnov vaspitanja i rekla mi da treba da volim ljude, da ne trebam da ih razlikujem, da trebam da im verujem i da ih volim i da ih poštujem. Jer to su bića na ovoj zemlji, treba će ti nekada u životu. Najtoplije uz roditelja. Da. Baka, najtoplija ljubav uz roditelja. Jer današnje bake, mlađih generacija baki i deke su naučile, jer ja kad sam bila mala, to nije bilo. Znači, danas su naučile svoju decu da se smeju deke i bake, jao mali opsovo, jao što je sladak sa 2 godine kako opsuje on tako slatko, jao ajde još jednom ljubite deka. Pa to nikad nije bilo. Katastrofa. Čekaj, na što to liči? Mina. E, to je to što ja kažem da je to porodica, tako, dakle, koren taj koji je jako bitan. Mina, ono što mi, što hoću tebe da pitam, dakle, kažu da roditelji sa decom treba da budu otvoreni, ali da ne budu prestrogi i previše ambiciozni. Opet, s druge strane, imamo roditelje koji postavljaju ozbiljne ciljeve svoje deci, očekuju od svoje dece koje nemaju dovoljno godina da budu preambiciozni, pa da pohađaju više sportova, više stranih jezika, pa onda dete ne može to da postigne i postaje nezadovoljno, povlači su sebe, možda u nekom momentu pokazuje neko ponašanje koje nije najsjajnije. Tako je, mislim da je problem isto generalno, upravo to naše bake i deke, moja baka i deka, ne verujem da je čitala knjigu Kako biti dobra majka. Jer ne postoji univerzalni recept za to, da sad mi pročitamo u novinama, majke se vode time, čitaju na tone tih knjiga, kako treba s detetom, okupirajte ga da se ne druži sa tom decom, neka ide na jedan sport, na jedan jezik, na drugi jezik. Svako je, ja imam rođenog brata, obožavam ga najviše na svijetu, ali mi smo potpuno različiti. I sve ono što je kod njega moglo i što je kod njega prolazilo, kod mene nije. Znači, on ima svoj sistem kako će da se otvori, kako će, na koji način će ga naterati da uči, ili, odnosno mene, on njega nikada nisu terali, mene su malo terali. Znači, potpuno različiti pristup, mora da se sluškuje dete i da se gleda šta njemu prija, šta njemu ne prija, kako na šta reaguje. I zato to podrazumeva bavljenje detetom, a ne, meni rekla, ne znam, slađa, kako sam je vaspitala dete, super joj je dete, ja ću tako isto. Nekom detetu je to previše. Ja sam recimo sa 3 godine došla, rekla mama, ja hoću da budem balet. Što hoćeš da budeš, hoću da budem balet. Odvela me, videla sam velike balerine, hoću. I sad, nije ona rekla, sad ti ćeš biti balerina do kraja života. Ne, nego posle par godina ja sam se prebacila na ples. Uvek me je slušala, nema veze, koliko god to, ako vidi da sam o nečemu dobra, pa kaže mi kiš, to da ne, opet kroz priču. Bila je podrška maksimalna. Podrška i da mi bude tu kad hoću da posustanem. Ali ako vidi da se negde ne osjećam lepo i prijatno, razgovara sa mnom o tome, i promenimo, mislim, nije, i jako je važno da današnje deca shvate da nije strašno ako u nečemu niste najbolji. Nije strašno ukoliko se negde niste uklopili. Nije strašno ako niste isti kao neko. Nije strašno ako ne živite u istim uslovima kao što žive drugi. I još bitnije od toga trenutno da shvate da ono što upravo gledaju na društvenim mrežama nije istina većim delom. Nije realno stanje. Nije realno stanje. Nisu svi ti ljudi nasmejani. Zato niko neće slikati sebe tužnog i okačiti. Svi želimo da predstavimo sliku sebe u najboljem mogućem svetlu, a to deca ne shvataju na dobar način. I ne možemo da ih krivimo zbog toga. Previše su mali da bi shvatili, ne znam, vide sad, ovaj se smeje, a njemu se roditelji kući posvađaju. Mislim, i sad je to nenormalno, naravno podržavam i ne treba da se svađaju, ali to je sastavni deo života. Nije, gledali smo i mi kao deca bajke, pa su možda devojčice verovali u princa na belom konju i tako dalje. Neka to sad poistovetimo, što je strašno, ali poistovetimo sa tim društvenim mrežama da su svi nasmejani. Ali moramo da shvatimo da zapravo i naša realnost nije strašna, kakva god daje, da uvek postoji rešenje, uvek postoji izlaz i uvek postoji neko ko može da nam pomogne, da nismo sami na ovom svetu. I ima dece koje nemaju pored sebe, tako da kažem, ni majku, ni oca. Nebitno, to može bude i komšija. Bukvalno može bude bilo koja osoba koju vi možete da kažete i stvarno verujem da smo mi Srbi, bez obzira na sve što se dešava, ali
narod koji je topao u poređenju sa zemljama regiona. I koji će prihvati u susret i da prihvati ovaj prijatelj. Gotovo kada su deca u pitanju i kada su stari u pitanju, negde kada ovi između generacije tu su već malo izgubili empatiju, ali stvarno ne verujem da postoji čovjek koji neće odreagovati da dete zatraži pomoć. Uroše, samo sekund, znam da imam svoje dite. Naravno, ne, apsolutno. Moram sledeću stvar da kažem. Znači, okej, ovde smo svi zaključili da roditelji imaju i te kako najveću odgovornost, da tako kažem. Ali ti isti roditelji su, evo, ja mogu kao neko, kao čovjek iz medija da kažem, apsolutno će biti nemoćni i nesposobni ako se mediji tome ne pridruže. Jer rečeno je, deca ne gledaju TV. To je tačno. Deca ne gledaju TV, ali taj sadržaj nađu na telefonu. Jer mi ovo što je i tvoja emisija ide na YouTube i tako dalje. Dakle, mislim da je krajnje vreme da mediji lupe glavom o zid, kogod, šta god, neću da ulazim ovde u detalje i da se tu apsolutno ta konstrukcija koja je trula, koja je tekako dala svoj debeli doprinos trovanju naših klinaca, da se ona iz temelja gradi ponovo, jer ovo što se servira je katastrofa. Katastrofa. Znači, mi ne imamo nijedno, ranije bio, ne, apsolutno ne želimo, sigurno sam, ni ja, ni ovi divni ljudi nisu u fazonu u naše vreme ili tako da, mi samo želimo da pomognemo. Znači, ti nemaš, ljudi, danas nema dečijih normalnih emisija. Nema. Apsolutno nema. Školski program je katastrofa. Da ne govorim o bljuvotinama, realitima, to je već, jeli, posebna priča, to je posle, ja ne znam, stvarno apelujem da se ta ne znam kako to da nazvam, monstruoznost, da se to ukloni iz naših života. Jer toga, Lidija, samo da završim, izvinite, jer toga nema, znaš, putujemo svi, toga nema bre nigde. Ja planem kad pričam o tome, naša deca se sistematski, permanentno truju, jer on vidi tamo neku NN osobu. Nije problem, to sam videla pre neki dan, nije problem što Miljana Kulić, evo reći ću ime, ne zna ko je Dostojevski. Problem je što mi znamo ko je Miljana Kulić. Dokle god koncipiramo naš program, život, sve na tom temelju, to je užas jedan. Nećemo samo o realitima, molim vas, to ne bi da komentarišem. Ne o realitima, nego samo razumeš što hoću da kažem. Meni sve jasno što vi pričate. Ovo mi je interesantno, od koga krećemo, ko želi da odgovorimo, moram da pročitam. Dakle, razvoj depresije može biti podstaknut kod onih mladih koji stavljaju znak jednakosti između svojih društvenih mreža i ideala, kao što su popularnost, uspeh i prihvaćenost. To znači da oni broj lajkova, komentara, šerova i pratilaca vide kao izvor ličnog vrednovanja i na osnovu toga grade svoj identitet. Ukoliko to izostane, sebe mogu da doživljavaju kao manje vredne, odbačene, nebitne, što dalje, osim za depresiju, može biti pokretač i za suicide misli ili namere. Dakle, ovdje govorimo i sadržaju koje se emituje po televizijama, ide na društvene mreže. Mogu da kažem samo kratko jedno. Mislim da isto problem ta kontradiktornost koja se plasira u medijima. Barbike su morale da budu povučene zato što predstavljaju ideal ženske lepote. Ja sam odrasla na barbikama i na onim lutkama gurali smo bebe u kolicima. To je isto bilo kao apel da se to prekine zato što deca od 3, 4, 5 godina, devojčice konkretno, uče se da budu odma majke, ne znam, metlice im se prodaju za kuhinju i ostalo, dečacima ko i ostalo. Generacije su na tome odrasle i svi smo izrasli u normalne ljude. Mislim, glupo je sad to da kažem. Da, ja znam, moja majka... I najviše se obraduje Barbie. Ne, pa ne znam, skoro kao usisivač da kupimo, kako usisivač da se kupi devojčici, prospe se neki projekat. Ja se oduševila s tim, kao to nipošto. A onda smo otišli kod istih tih poznanika gde se majka oduševila, dete ne zna da priča sa navršenim 4 godine, evo lekar je ovde sa nama, mislim da sa 4 godine bi trebalo već da... Pritom zdravo je dete, hvala Bogu. Ne, ne, dete je zdravo, nego nije zainteresovano sve to, ali ajde da se divimo tome što zna na YouTube-u da ukuca šta ga interesuje, bez greške. I onda mislim da negde upravo sve to, jedno nam je zabranjeno, drugo, gore od tog što nam je zabranjeno, nam je dozvoljeno. I tu dolazi do kratkog spoja, više roditelji nisu ni oni mučeni krivi, ne znaju ni kako da vaspitaju dete. Niti deca znaju kako da usvoje ono što im roditelji kažu. Takođe i škola, mislim da je to ono što sam rekla na početku, jedna lančana reakcija i da svako kao pojedinac mora sebi da kaže, ok, ja svojim primjerom dajem
odgovornost. Možda moja mala komšnica mene gleda i ne znam ko će da bude kao ja, recimo, hoće ili neće, ili kao neko drugi. Svako kao pojedinac mora da se ponaša tako da stoji za svojih reči i da kaže moje dete treba i volao da... Žana ima ozbiljan broj pratilaca na društvenim mrežama, konkretno na Instagramu, ti imaš isto, ja imam svoj Instagram profil, ti imaš Vanja nema Instagram profil, ali ona je vjerojatno da uglavnom su normalne stvari kod vas na društvenim mrežama, odnosno kod vas na profilima. Dakle, ne plasirate ništa što je degutantno, što je ružno. Ne, ja samo i svoje vrlo emisije, smisleno, mislim, bravo, vrlo pametno. Pa znaš kako, vodite računa šta plasirate na društvenim mrežama. Naravno da vodim računa, pre svega pre nego što nešto objavim, ja apsolutno proverim iz više izvora da li informacija tačna, šta se dešavalo upravo, evo, ovih dana mnogo se dezinformacija širilo. Drugo konkretno, evo, ako me pitaš za moj lični profil, ja imam svoje interesovanja, to je jednostavno ovo što Lidija reče, pričali smo novi svetski poredak, mene to zanima, zanima me sve što se dešava, zanimaju me te više, to nisu teorije zavere, to je prosto tako kako jeste. Koje su postale istine? To su postale istine i ljudi koji su zainteresovani za tu vrstu sadržaja, a ima ih, veruj mi, prilično, oni to prate, naravno, sve što je vezano za moj posao, za moju priču, ja to objavljam. Svako ima ogromnu odgovornost, jer to će neko videti danas, sutra, jer ti uopšte, mi nemamo predstavu koga mi inspirišemo. I šta taj neko, eto i taj ovaj monstrum, pošto možda bude dete 2000 puta, on je monstrum, taj mali je monstrum, znači, on je negde je dobio inspiraciju. Znači, uvek polazimo od toga da možemo nekoga da inspirišemo iz toga. Naravno, ne treba biti ono sad bolesno, dosadan, stereotipa, ne mislim u tom smislu, ali i tekako voditi račun. Evo, ja ću vrlo kratko i mnogo mi je drago da mogu posle vas da pričam, jer je sve ovo što ste vi rekli, u stvari, sve ono što i ja mislim, što većina ljudi, složit ćemo se, dobronamernih, isto deli naše mišljenje. Ja mislim da roditelji tu isto prave jednu osnovu, možda grešku, osim tog modela ponašanja, što svoju decu teraju da budu bolji od drugih, a ne da budu bolji od sebe. Da. Znate, ono najbolje u sebi da izvuku. Znate, ja sam, kad smo pričali o tome da li može uvek bolje i više, naravno da može. Ako ovom pričom, koja je, vidite, toliko nas je zaokupila da bukvalo upadamo jednom drugom u reč, potvrđujući ono što sagovornik kaže i nekako se nadovezujemo, jer su ovo životne priče. Ja sam stalno govorio, jedan od razloga što volim da dođem kod tebe, upravo zbog toga, što su ovo životne priče, što ovo interesuje narod, što iz ovog treba neki roditelj da izvuče neku pouku, iskustveno. Znate, mi većina nas, osim mine, imamo to i neko iskustvo koje je vrlo dragoceno. Znate, ja stalno pričam, ne verujte lekaru koji puši i pričam o štetnosti duvana. Znači, iz nekog ličnog iskustva ti izlačiš neke pouke. Najbolje pametan čovjek iz grešaka tuđih se, a ne iz svojih uči. Ali evo, recimo, oko tog vaspitanja deci, te mladosti koja se stalno spominje kao minus, kao da je to nešto što je nešto što je otežavajuće u ovom trenutku, jer oni su, Bože moj, mladi. Za to posebno nesrećnik iz mladine, se zna kako da ga nazove. Da, što je 21 godina. Ja sam dužan da to kažem. Momci koji su heroji ovog vremena, koji su branili ovu zemlju na Paštriju košuljama, su bili momci 18-19 godina. Mlađi od njega. Na nesreću, ličnu tragediju sam doživio. Moj rođeni brat je poginuo tamo, vi znate, i zna većina ljudi. Ja sam se čak ponegde razmišljao da li smem svoju ličnu tragediju, i zato razumem me ljude, da pričam o to. Možda deo krivice je moj upravo to, što nisam ljudima pričao, baš ovakvim emisijom, da su postojali neki klinci, nazovi, koji su sa 18-19 godina uradili nešto što se meri kao Termopile naše. Znate, Spartanci to nisu uspeli da urade. Njih 200-tinak se oduprlo i NATO alijansi i šiptarskim teroristima, koji su izginuli dole. To treba da bude primjer naše omladine. Oružje za te u svrhu, a ne da oružje da ti odeš da ubiješ svog druga ili nekog koga čak nisi poznavao. Kad pričamo o ovom nesrećniku iz Mladenovca ili ovo što još gore, druga s kojim si delio dobro i loše, s kojim si najbolji drug. Mislim da smo
se negde pogubili. Nismo našim mladim ljudima rekli šta su istinski heroji i trebali da budu idoli naši. Možda smo mi tu, eto, to je naša krivica, kad kažem vas, medija, zato što u ovakvim sadržajima i treba zvati ljude koji će moći nešto iskustveno da kažu, iz nekog svog ličnog iskustva, nešto što ima poruku, što ima, treba se primi. Meni je drago što si rekao da voliš da dođeš između ostalog kod mene u Jutarnji kvadrat, zato što koliko god da se ja bavim tim lifestyle temama, muško-ženski odnosi, pa možda nekima... A to je suština. Ne, ne, možda nekim malo trivialnijim temama nekada, mi uvek izvučemo pouku i damo, dakle, smjernicu ljudima šta je da, svakako šta ne, nikako, posebno, dakle, mladim ljudima, muškarcima, ženama i drago mi što si... Izvini, samo još jednu rečenicu. Na konto svih onih mera koje je i predsjednik izašao i rekao, ja sam rekao nešto što mi se čini vrlo smislenim i sad u ovom trenutku. Ja već 15 godina pričam o uvođenju zdravstvenog vaspitanja u srednje škole, čak i u osnovne. Kada su mi neki dobronamerni rekli, pa čekaj, možda to nije uzrast. Ja sam rekao, ali čekajte, kad mislimo o zdravstvenom stanju svako od nas, zar to nije i mentalno stanje? A da ne pričamo o posebnoj kategoriji zdravstvenog stanja mladih trudnica, mladih maloletnica, HPV infekcije, bolesti polnih i svega onostog. To ništa ne znaju u stvari. Da mi tu decu edukujem. Ja sam shvatio kad sam prvi put otišao, Uroš zna, u vrtić, naravno sa dozvolom ministarstva sve, da deci od 6 godina objašnjam i pričam. Vi ne možete sad ovo što ste rekli lepo, neka nova vremena, ne možete deci da kažete u vrtiću da roda dođe, snese bebu kroz odžak i mama ti sutra ujutro otpovije i ti vidiš beba. Nije, oni hoće da znaju i kako i šta je. A zamislite deca, evo, 13-14 godina, hoće sve da znaju. E kad im date im pravu informaciju, ovo pouzdanu, tačnu, proverenu i od čoveka koji je dobronameran, siguran sam da to može se primiti. Ne zaboravite, kad pričamo o žitolju kukolju, u svakoj profesiji ima kukolja, ali za žito treba vreme. Treba da ga bacite negde, kad mu je vreme, kada se to seje, a da ga žanjete sledećeg godina. Znači, treba vreme. A mi prosto nemamo vremena. Mi hoćemo sad i odmah, sve da postignemo. Ne može. Pa to je, mislim, prosto moraju da se shvate pravilno neke stvari. I ta pravilna upravo usmeravanja. Što kaže, to su neke generacije koje su mnogo zrelije od naših generacija, mislim, nas koji smo bili u tim godinama. Nekada. Ako vi ne umete da objasnite ili kao profesor, ili kao nastavnik, ili kao roditelj, realnost života i suštinu života i šta su prave vrednosti i ko su pravi heroji i da nema tabu tema, da se normalno govori i o bolestima i o, ne znam, psihičkim poremećima i o zdravstvenim poremećima, ginekološkim problemima devojčica, koje je rasprostranjeno, to Vanja najbolje što kaže zna. Mislim, prosto, dok god mi kao i ja, pa nemoj o tome sramote, o tome pričati, znaš, pa kako to da kažu? Zašto je sramota? Zbog čega da bude sramota? Pa šta je to sramno? Ne razumem šta je sramno da Vanja ode u školu i da održi čas, jel? Naravno. I što to nije sramno. Za ono da šta je specializovan. Da bome. Jel će sutra na internetu da uzme to da pročita, pa će pročitati i pogrešno. I šta treba da popije i šta treba da uradi. Apsolutno. Ono što hoću da vas pitam sve, dakle, svedoci smo još jednom svega što se dogodilo u Srbiji, u Beogradu i, dakle, još jednom najiskrenije saučešće, dakle, porodicama nastradale dece u ovom jezivom masakru. Šta je, dakle, danas po vama važnije za jedno dete? Da ga podrže roditelji u namerama, mislim, ja govorim o dobrim namerama, ili vršnjaci? Dakle, hoće li se lakše osjetiti ukoliko njegovi vršnjaci kažu dobar si u sportu, lepo si se obukla, imaš dobar broj lajkova na Instagramu ili ukoliko to kaže njegov roditelj? Mislim, ovo su banalni primeri, ali samo navodim... Ne, pa naravno, vrlo je pitanje, pazi, onako delikatno. Naravno da će mu više prijeti šta... Suština je da bude prihvaćen u društvu, suština je da bude... frajer u društvu, jeli, mislim, tako da svakako da je njemu primarno ili njoj da društvo, ono, da se pozitivno izrazi, da ako su istinite ove priče, da ovaj dečko, ja ne znam, dok zaista ne izađe psihijatar i ne kaže, rekao je to i to, ja ne znam šta da mislim, jel tako, to što pita da je, mislim, da delimo mišljenje, da to su možda dezinformacije, ali da naravno, ali ako je to zaista tačno, to je poražavajuće, znači ta silna potreba da budeš uvažen, da budeš glavni, da, ali zašto opet ta potreba, zato što te bombarduju sa svih strana, tu su se lepe
celebrity raznorazni, ti vidi kako živi, vidi ovo, vidi ono, vidi auto, vidi devojke, vidi... Tako da važno je naravno da bude prihvaćen među vršnjacima, ali zato tu roditelj treba da bude komandos, pa da se nekako ubaci u tu priču i da ga roditelj u stvari stalno treba da bodri svoje dete da nešto može. Naravno, nećemo reći, je sine, skoči sa, ne znam, tog i tog sprata, možeš ti to, ti si supermen. Ali da može, da ima mog prijatelja, su roditelji, verovali ili ne, imaju 4 godine, nekoga je pratio, išao je za njega, išao je po taksi, kao sam. I tu deca steknu samopouzdanje kad ti roditelj kaže, možeš ti to. Jako je važan taj pristup da nešto možeš, ono američko you can do it, moram taj primjer da, mislim, to je pozitivno, imaju i oni ljudi pozitivne stvari. Sigurno pozitivno ćemo sada kažemo da je naravno, nije sve. To što smo mi prihvatili sve ono što je loše i sa zapada, to je naš problem. To je naš problem, naravno. Ima pozitivne stvari, sigurno. Samo ću zamoliti moju režiju ako nije problem. Dodemo na kratak džingl, dakle, bukvalno 30 sekundi, pa se vraćamo u studio i nastavimo priču, pošto treba da dođe Zora Dobričanin, samo da vidim da li će biti u ovom delu Jutarnjeg kvadrata ili nastavljamo, dakle, u sledećim minutima sa njom. Dakle, samo kratak džingl i dolazimo za 30 sekundi u studiju. Vraćamo se.